Dogovorile su se. Ne mora, ona može u glavi žena to. Dogovorile. Ostale su i crtice od noćas. Tako je. Dobro, sljedeća osoba koja će reći ko je po njoj, koje su tri najzabavnije osobe, tako, da je iz neke letargije malo podignemo, je Zorica Marković. Hvala. Letargije. Čestitam ti na trećem vojstvu, treća sreća. Da, bit će valjda. Biće i četvrta, daće Bog. Daće. Tako je. Pa šta da kažem? Meni najzabavnija, pa ja bih rekla najsmešnija, ako me nekad nasmeje. Nasmeje i generalno ko mi je najsmešniji. Tako da, volim smešne ljude. Ti stavljaš sve u isti koš, zabavno, smešno i slavno. Da, ali nekako, ono kad mi izmame osmeh na licu, to mi je jako bitno. To je pod broj jedan Boki. Pod broj dva Marko Marković. Ajde, Divna i Marko, sad ne mogu da se odlučim. Marko je malo neprijetno, ja vidim ovako, sad ti mu ne vidim. Ona nije smešna, ona je preozbiljna, mislim, zabavna, ali nije mi smešna. Ja te ljudi zovem tako, volim. I naravno, Ivan Marinković, on je na prvom mjestu. Hvala, Zorice. Žana, lupim jednu crticu. Dobio si recko. U svakom smislu reči... Zabavan. Da, vrlo zabavan, smešan. Da. Imaćeš priliku da kažeš. Polako, Ana, polako, dežuriš. Boki me od srca nasmeje, ono, baš... Pogotovo kad je bio Bebe Ronče. Marko sa svojom preozbiljnom facom. A ti, mislim, u svakom smislu reči, ti si univerzalan. Da. Znaš, imaš deset, onako, ali si mi u principu... Zabavan, to se traži. Ne zabavan. Ali to se traži, zabavan. Dobro, zabavan, dobro može, ali ja kažem, gledat ću najsmešniji, pa sve ono, u jedan koš stavimo, ti si mi najsmešniji. Tako da, razmišljala sam se još između donjeg doma, koga bi mogla, ali ti si onako na prvo mesto. Tako na prvo mesto Ivana Marinković se stavljam kao najsmešnijeg i molim. Meni su svi dole smešni, da. Ok, znači ja sam najsmešniji od donjeg doma. Jes, vodeć. Na prvo mesto Ivana Marinković. A evo kad si već toliko nabrala. Tako je. Ja si izvinjam što sam obavljena. Pa tamo posle tebi je sve oprošteno, ali dozvoljeno. Hvala vam. Nema na čemu. With pleasure. Yes. Pravo domaće. Da. E, pa ja bih ovako, na treće mesto... Samo izvini, da te pohvalim, primetio sam ja, pošto sam vođa, pa imam tu nekako nametnutu obavezu i volim to da ispuštim, primetio sam, pa čisto te pohvalim, znam da tebi to znači. Ti donosim pisma. Ne, pa to sam nekako, to sam morao ovako da ti kažem, ali to je da te poklonim zato što si zajedno sa Zoricom očupala deo korova i ambrozije. Pa kad nisu ovi veliki muškarci, ovde dve žene su se solidarisale, kao i uvek, za žene se solidarišu. Pa znaš šta, izvinite, samo što se mešam, vođa, mogu jednu rečenicu? Kako da ne? Znate šta, jako je bitno očistiti korov. Tako je. To je jako. Zato smo nas dve tu. A i Čeferevićka je rekla... Onda sam ja shvatila taj zadatak ozbiljno, počupala sam pola imanja, još pola ću, tako da zaokružit ćemo celo imanje, ona će mi pomoći i Tamaris da očistimo korov. To je to. Ta trojka je neprikosnovena. Pa dobro, mislim, vredne smo. Dobro, vi ćete korov, mi ćemo ovde žito od kukolja da izdvojimo i bit će to sve na kraju. Ne, nije zadatak Čeferovićka je rekla korov i trava da se počupa, to je korov. Ima vredne. Mi smo samo vredne. Dobro, Ana, izvinjam se. Mesto broj 3 je gospodin Miljan Vračević. Za koga, od kada sam ušla ovde, sam rekla da bih jako voljela da tu svoju lepu stranu stalno ističe. I da je jako duhovit i kreativan. I to je treće mesto za Miljana. Zoko, ja ću tebe sada izuzeti, nemoj da se ljutiš. Ne, naravno. Ti znaš da si ti meni najduhovitija, pogotovo u klozetu našem. Mi se smemo i zabavljamo kad čistimo korov. Ima tu jednu veliku čar.
Drugo mesto je gospodin Janjuš koji je ovde ušao sada trenutno. Ti si meni Janjuša kroz sve zadruge koje sam ja eto tako pratila. Kažu ovde ljudi da sam ja ovaj, to baš pratila, ali nisam. Istakao se i volim kad si takav. I kao pojava si mi uopšte kad progovoriš, si mi super. Neću te staviti Ivane Marinkoviću na prvo mesto. Ja sam neprikosnoven. Posledeću te toga, ali si prezabavan. Pre hvala, Ana. Obožavam tvoj humor, ti. I ja tvoj, ali vraćiš. Ovakav. Da. Ali prvo mesto je moj dragi prijatelj Neca. Hvala. Eto. Spontan, zezo se, voli me. Zabavan. Mogu jedno podpitanje tebi, uvek, ti si mi inspirativna. Da li će ove tri osobe koje si navela kao najzabavnije, izuzevši mene naravno, da li će ove tri osobe... Ne, da znaš kako bih ja rekla, ideš ti, pa što bi rekla Slađa, 100 mesta prazno, pa onda drugo. Okej, okay, ali... Znači ovde si ti van konkurencije. Pa to sam mi rekao. Ali dobro, pošto si navela ove tri... Dobro. Ove tri. Slađa, samo malo, polako. Da li ćeš se ove tri osobe, jer to su osobe koje te zabavljaju, to je vreme sporta i razumno da ona emisija, da li ćeš se ove tri osobe i nastaviti da se družiš na polju koje će te i dalje zabavljati? Ja prestašan si. Pa dosta se rukujemo ajmo, više. Ajmo, ne, nek ide no. Život. Znači, hoćeš. Ok. A, da, evo, Neco, hoćeš ti da... Pa ja mogu uvek. Ne, da repliciraš ili... Ne, ja sam uvek zadovoljan Anini odgovorom. Tako da, eto, hvala Ivane što si mi tako brzo dao reč. Nema, ne. Hvala ti, Ana. Poštuje što sam dobar potrčko. Naravno. Ja uopšte ne dajem reč po nekim pravilima. Evo, na primjer, sledeća reč ide za takođe letargičnu Jovanu Tomić-Mataru. Letargičnu? Nije, nego sam malo sam u mislima. Po dosta ima zabavnih ljudi i meni su i svađe nekad ume da budu zabavne. E, izdvojila bih nema sada, prijatelja molim. Zolu da je dobro. Vrlo, vrlo to sada zabavno. Nakon možete... Dobro, zato što sam ga izvini, Zola, nisim izvini. Opušteno. Da, da, želim da ispoštujem. Samo kada se... Pa ja ću ovog puta staviti žene, neću staviti muškarace, drugare odu sa kojima blejim. Stvarno. Ja bih inače stavio ženama. Pa, fini, fini. Tako da ću staviti na prvo mesto definitivno u svakoj konkurenciji za mene Žana. Kao, na primjer, malo pre, toliko je počela da radi, pogotovo kad radi, sedne i hoće da mi kaže i radi. I onda ukapira, kao, ja se kao nekad pravim da te razumem. Da. Razumeš, razumeš, tiha. Ja sam bila prilike, ja ću to izimitirati. E, da, to, da. Ti najbolje to imitiraš. Da, da. Znači, to je koma, znači, Žana mi je, znači, stvar, uvek me raspoložiš, uvek neke naše yes. teme, uvek potkačimo nekog od naših drugara s polja, tako da definitivno, stvarno me uvek raspoložiš. Yes. Znači, nije ovo ništa sad kao neko dodvoranje to. Onda divna, pogotovo kad pričamo tamo o Dubnici, Gagi u Njujorku, Gastuzu i ostalim stvarima, tako da i divna i verovali li ne, bez obzira što je bezobrazna i ne volim to kod nje, što je bahata i drska i sve, mala Milica Veselinović često ume da me oraz ljudi, manje šetanja, šta je ovo? Sa nekim njenim tako te teenage neke stvari, to ima i Neca, to prank i to neke tako neke zajebancije, tako da Milice, ne, te tri devojke. Neco. Ali ona je otišla, ne može dvoje. Ja sam već posveđa. Dobro, to je tri, jel? Koja je najzabavnija matora? Žana, rekla sam. Aha, Žana, da ispoštujemo protokol. Nasuprot matore sedi Anita. Ali? Koje će dobiti reč. Ali kasnije, posle Petrućija. Moraš, zadnji. Ja. Ćao svima. Ja sam rekao, baš sam teo da nabrojim žene, pošto žene me retko kad izasmeju. Meni je zabavan i duhovic skoro isto. Ali dobro. Kažu da nije, ali dobro, nema veze. Od muškaraca sada ne nabrijam, stvarno ima i Janjuš, Boki nosi titulu, ti, Mića, Mikica, svi... Marković ume da bude duhovit i zabavan Brandon. Esu je to. Kako su eto? Šalim se. Tako da, žene broj jedan Zorica Marković. Koja me Zorica najviše Marković puta zasmijala od žena. Hvala. Palčica, ne zato što je moja sa stvarno. Hvala. Ko mi veruje, ko ne veruje, jebi ga. Ona, redko koja žena ume da me zasmeje, ona me često zasmeje. Nije što je moja. Ima, da bude duhovita, a i smešna, jebi ga. Miljana Popović, Jana Ćurčić, često sad, ajde.
Ali to... I matura ume, ajde da... Aj, Miljana Popović, njoj više mnogo to znači. Kako sad danas jutro zabavno? Zamolila sam. Ume da ume par puta me zaspravi. Imala si dobre fore par puta. Šta te zabavlja kod nje? Nisi mi još upoznao, Petrući, polako. Ja sam inače vrlo duhovita osoba. Te, drago. Pa nisam za džabe rekao, vidiš da nisam sujeta, ne nadelazim. Koje tri si rekao? Zoricu... Palčicu i Janu. Palčicu i Miljenu. Najzabavnija po tebi. I Miljenu. Sam pomenuo Maturu i... Najzabavnija po tebi od njih tri je... Zorica. Zorica. Hvala, Petrući. Žana piše. Hvala. E, evo, divna, pomenuta si u par navrata, mada niko ti nije još stavio, ali evo sad ćeš ti da... Okej. Na prvo mesto, naravno... Isključi emocije. Dobro, bez emocije. Na prvo mesto, naravno, stavit ću Janiša. On je jako duhovit. Čak i kad bavate neke fore svoje. Meni je stvarno smišan. I po neki put i mene zeza, ali ja se ne nerviram. Pusto, ja volim kad se šalim. Čekaj, ne čujem. Na drugom mestu, Miljana, ti si jako zabavna osoba. Kad nisi za ovo 200. A kad... Kad si u sobi, ti stvarno bacaš neke forice i ljudi se smeju. Neki shvataju to ozbiljno, neki shvataju to za jebanciju. Na trećem mestu... Na trećem mjestu glumim se između Neca i Bilala. Ma kakav Neca, bre? Bilala. E, ovo je ima emocije. Bilal mi je jako smiješan kad, na primjer, kad dođe Ana Spasević kod njega i kaže on, ti si došla da se sa mnom svađaš, ti hoćeš sa mnom svađu. Pa, u suštini je jako zabavna osoba i to je to. Znači, ko je najzabavniji? Ko ti je najzabavniji? Ana Spasević. Prvo Janjuš, drugo... Samo jednu. Pa na prvom neka sam Janjuš, na drugom... Znači Janjuš. Ok, Janjuš, Žana piše Janjuš. Hvala, divna. Dobro. Evo, sveže probuđeni, a i zaljubljeni, Lazar Čolić ima reč. Dobar dan svim gledalcima. Dobar dan, Lazare. Dobar dan svim zadrugarima. Dobar dan, Vođo. Dobar dan, Zola. Vidim da ste se danas onako baš unijeli u ulog. Pa da. Ovaj, jako mi je drago zbog vas što treći put imate mandat. Iskreno, ovaj. I zadovoljstvo mi je što sam učesnik zadruge šestu, kom vi tri puta za redom vodite ovaj program. Ne vodim program, vodim vas. Pa vidim da ste se uživali kao da vodite program, ali u svakom slučaju častim. A meni su definitivno najzabavniji ovi ljudi, ovaj napolju. To mi je profesionalna deformacija, šta je? Najzabavniji su mi trenutno ovi ljudi napolju kojima navodno smeta naš reality, naša zadruga, naše zezanje, naša sprdnja.